Marko Đedović je ime koje je postalo poznato široj javnosti zahvaljujući njegovom učešću u reality programima. Međutim, malo ko zna da je Marko završio medicinsku srednju školu pre nego što se upisao na fakultet političkih nauka u Beogradu, gde je studirao socijalnu politiku i socijalni rad. U emisiji pod nazivom Iza zatvorenih vrata javnost je saznala više detalja o Markovom životu. On je otvoreno pričao o svojim iskustvima odrastanja u Kosovskoj Mitrovici, posebno ističeći traumatične događaje koji su obeležili njegov život. Marko je podelio svoje sećanje na 17. mart 2004. godine, dan koji je opisao kao progon nad narodom na Kosovu i Metohiji. Kroz njegove reči mogli smo da osjetimo težinu i strahove kojima je tada bio izložen, pričajući o gubicima koje je pretrpeo i strahu za svoje najbliže. Tog 17. marta 2004. je dan koji sam ne znam kako preživeo. To je progon nad narodom na Kosovu i Metohiji. Video sam ljude s maskama koji su bili naoružani. Katastrofalnoj situaciji sam prisustvovao. Mnogo je ubijenih bilo. Nisam znao da treba da legnem na pod, jer su pucali. Iza mene su ubili ženu. Žena je kroz prozor ubijena. Od šoka sam ostao ukopan u mestu od straha. Nisam znao kako da reagujem. Nisam bio svestan toga što se dešava. Mreže su nestale, a telefoni nisu radili. Razmišljao sam o mami i sestri. Nisam imao ideju gde da idem i šta da radim. Nisam znao da li su mi mama i sestra žive, istakao je Đedović, a onda je otkrio jedan od stravičnih događaja u kojima je izgubio ljude koje voli. To je, otkrio je da su mu u trećoj smenu dovezli mrtvog druga dok je radio kao medicinski tehničar. U treću smenu su mi dovezli druga mrtvog dok sam radio kao medicinski tehničar. Pored njega tu je bio i 18 momaka, on nije streljan, ali je imao saobraćajnu nesreću. Nisam mogao da verujem, drmao sam ga, nisam mogao ni da zaplačem od šoka koji sam doživeo. Od tog trenutka ne volim da slušam loše vesti, ali mi se desilo još jedna loša situacija u životu. A to je bilo kada sam saznao da mi je preminula najbolja drugarica. To je bilo dok sam boravio u realitiju. To je jedan takav udarac u mom životu. Osjećam se kao da je pola mene umrlo, rekao je popularni voditelj i reality učesnik u pomenutoj emisiji.